Ono što je dugo najavljivano, još duže očekivano, konačno je počelo. Za turiste atrakcija, za Beograđane podsjećanje na dane i noći bombardovanja, porušeno zdanje nekadašnjeg generalštaba i ministarstva odbrane deceniju i po posle razaranja izgledalo je nepromenjeno. Zar posle 14 godina? Mislim da je kasno, ali u ovoj zemlji je sve moguće, moglo da bude i za još 14 godina. Pa drago mi je ako će da grade novo. Drago mi je što ruše, ako će da izgrađuju novo, ako će da ostane, onda mi je stvarno žao. Ako će da ostane rušenje na obično. Pa čujem da je spremaju za prodaju, ali ne znam, neproverena vest. Volio bih da ostane simbol Beograda i da ima pravu ulogu, što kažu, u službi građana Beograda. Biće porušen samo deo objekta koji nekada bio glavni ulaz u vojni kompleks. Tom delu zgrade koji ima više od 2000 kvadratnih metara nema spasa jer je u bombardovanju oštećen tako da popravka nije moguća. Radovi su u potpunosti bezbedni, to je nešto o čemu smo posebno vodili računa, znači bezbednost naših sugrađana, prolaznika, naših radnika, ali i bezbedno odvijanje saobraćaja. Moram da napomenem da iznošenje šuta, smeća i kamena i peska odvijaće se u večernjim časovima u skladu sa dobijenom dozvolom od gradskog sekretarijata za saobraćaj. Ruženje bi trebalo da potraje 70 dana. Posle toga zaštitna ograda će biti pomerena, a na mestu porušenog objekta biće zelena površina. Šta će biti sa velikim objektima koji su kao vredno delo arhitekte Nikole Dobrovića od 2005. godine pod zaštitom države, to još uvek niko ne može sa sigurnošću da kaže. Više od 40.000 kvadratnih metara nekadašnjeg najvažnijeg vojnog objekta u zemlji čeka konačnu odluku vlade Srbije.